neće nikad ožedneti. Isus nastavlja i kaže, zaista, zaista vam kažem, ako ne jedete telo Sina čovečjega i ne pijete krv njegovu, nećete imati život u sebi. Da li shvatamo koliko su važne ove reči? Toliko važne da je Isus bio spreman za žrtvu, za mogućnost da narod i njegovi sledbenici ga napuste zbog ovih reči. Toga dana i prethodnog dana dogodilo se nešto neverovatno. Jedno od najvećih Isusovih čuda. Isus je nahranio 5000 ljudi plus žene i dece. Dao im je hleb sa neba. I oni ga traže. Idu za njime. Ali na kraju sljedećeg dana Isus im govori ove reči koje su toliko ozbiljne i važne. Ali su dovele do toga da sav narod koji išao za Isusom i 70 Isusovih sledbenika ga napuste. I da Isus kaže svojim 12 svojim sledbenicima, učenicima, zar nećete ili da li hoćete i vi da odete? Neverovatno važna poruka i volao sam da danas usmerimo svoju pažnju na ovu Isusovu propoved, na ono što se dogodilo i što je za nas danas važno, za sledbenike Isusa Hrista. Kao i apostol Petar, nadam se i želim da svako od nas može reći danas, odgovoriti na ovu poruku: Gospode, kome ćemo ići? Ti imaš reči večnoga života. I zato i naša poruka danas, hleb života, reči večnoga života i njen značaj, značaj ovih svih reči za naš život danas. Ja sam vam nekada spomenuo da kada sam došao u Ameriku 1990. godine, negde 6. oktobra te godine, ja sam došao u Vimar, Kaliforniju, mesto 45 milja od Sakramenta, gde je Bog otvorio put za mene da dođem u ovu zemlju i da započnem svoje školovanje u njegovom delu. Ja sam proveo 2 moleći se da Gospod mi pošalje nekoga koji će mi jednostavno reći njegov plan za moj život. Jednoga dana pojavio se čovek koji je rekao: molim se za tebe 3 na dan. Znam da Bog ima plan za tvoj život i ja mislim da trebaš doći tu i tu. Ja sam 6 nakon toga se borio i na kraju sam rekao: Gospode, ja sam spreman da idem. I tako sam ja završio 1990. u oktobru u mali taj koleđ u Kaliforniji, Vimar. Volao sam jer je klima i sunce. 3 bila je suša, nije bilo ni kiše, znači, tih prvi 3. Kao što to obično biva u tim krajevima. I ja sam svakog jutra na neki način uživao u tom suncu. I Marko me gleda, on to razume. Ali mi smo ovde zato što nas je Gospod pozvao. Ali možda bi želeli da budemo u toplim krajevima. U svakom slučaju, najbolje mesto
gde ja i vi trebamo biti je tamo gde nas je Gospod pozvao da budemo, je li tako? I hvala Bogu što smo tu. Ali, eto, te godine sam ja došao i tamo u toj školi hrana je jako bila dobra, puno zdrave hrane. Znači, svako jutro, na primjer, izobilje koje vi birate. Ali to je bila malo čudna hrana koju ja nisam navikao, pa mi je trebalo godinu dana se naviknem. U svakom slučaju, jednoga dana prijatelj me pozvao, ali ajde da te odvedem. I to je bio moj prvi put da sam otišao u restoran. I to je bio kineski restoran u toj okolini. I mi smo naručili, dakle, tofu i pirinač rižu. I ja gledam sada to što su oni meni dali, i ja ne vidim hleba. Kako ću sada ja jesti ovu hranu bez hleba? Ja to nisam navikao, je li tako? Kod nas je hleb najvažnija stvar, je li tako? I ja sam izašao iz restorana, otišao sam u obližnji 7-Eleven, gde god je bilo, i kupio kesu ovih zemljički i vratio se u restoran da bi mogao završiti svoj ručak. Kada sam došao u Chicago 95. u stvari 96. kada sam susreo, dakle, ovde moju ženu Tatjanu i kad smo mi jedno večer subotom otišli u jedan kineski restoran ovde na Petersonu, ja sam ponao sa sobom 4 parčeta hleba. Znači, nisam mogao još tada, sad je drugačije, navikao sam nakon više godina, da išta jedem bez hleba. Vekna hleba u mnogim krajima znači život. Pogotovo na Bliskom istoku. Hleb je život. I nekako je Isus izabrao, Bog je izabrao, da nama da jednu od najvećih pouka u životu kroz hleb. U stvari, ako se vratimo u istoriju izraelskog naroda, kada je Jakov sa svojom porodicom iz Palestine došao u Egipat, razlog zašto su oni došli bio je nedostatak hleba, žita. I oni su, čitava porodica, dakle, su došli u Egipat i tu su živeli godinama i sve to započelo nedostatkom hleba. A onda, kada je Mojsije poveo Boži narod, izveo iz Egipta i pošli su kroz pustinju, šta se dogodilo? U pustinji nije bilo žita, nije bilo hleba, nije bilo hrane. I šta je Bog uradio? Čitamo u Psalmu 78:23. Kaže, i Bog je šta uradio? Zapovedio oblacima i otvorio od gore vrata nebeska, da ih zapljusne mana, dade im hleb sa neba da jedu. Da li zapažate šta je Bog uradio? Odakle je došla mana? Odakle je došao taj hleb sa neba? On je zapovedio. Rekao je reč. I mana je nastala. Hleb je nastao rečju živoga Boga. Mana je nastala kreativnom silom Božje reči. Psalmista 39 također nam kaže, jer on reče i sve postade. On zapovedi i sve se pojavi. Znači, šta je izvor svega što postoji? Odakle dolazi? Reč. Reč Božja. I sada dolazi pitanje, zašto je Bog izabrao da vodi ljude kroz narod kroz pustinju? I zašto je izabrao da
umjesto da ih vodi kroz plodnu zemlju ili da im omogući da sami se pobrinu za hranu, zašto je izabrao da ih hrani manom sa neba, hlebom sa neba? U 5. Mojsijevoj 8.3 mi čitamo sljedeće, gdje kaže: Bog te je krotio, pustio te da gladuješ, pa te je nahranio manom za koju nije znao, nisi znao ni ti, ni tvoji preci. Zašto je to uradio? Da te nauči da čovjek ne živi samo od hleba, nego od svake reči koja izlazi iz usta Gospodnje. Kako čovjek živi? Od svake reči koja dolazi iz Božjih usta. I mi se pitamo šta to znači. Na koji način mi živimo od svake reči koja dolazi iz usta Gospodnjih? Još jedan put. Izraelski narod je dobio hranu, hleb sa neba, zato što je Gospod zapovedio oblacima. Zapovedio kiši da padne sa neba i da im padne hleb svakoga jutra ispred šatora. Znači, njihova mana koju su jeli je došla zato što je Gospod izgovorio svoju reč, zapovedio. Ali ne samo to, mi se vraćamo na postanje, na početak Biblije, gdje kaže, opet reče Bog. Znači, reče Bog, svaki dan je Bog izgovorio reč. Neka pusti zemlja iz sebe travu i bilje što nosi seme i drvo rodno koje rađa rod po svojim vrstama, u kome će biti seme njegovo na zemlji. I bi tako. Gospod reče i bi tako. Gospod stvori sve za 6 dana, uključujući životinje. Dakle, reč je postala trava. Život svakog semena koje nosi trava, bilje i drveće, nije ništa drugo nego stvarna reč Božja. Život koji se nalazi u travi, u bilju, u žitu, od koga pravimo hleb, dolazi od stvoritelja, od Gospoda. I zanimljiv je citat jednog duhovnog pisca iz istorije adventizma koji kaže, ovo je zanimljivo, dajući im hleb, Bog ih je naučio, hteo ih naučiti da treba da žive od njega, od njegove reči. Na koji način? Život koji dobijamo od hleba je život Hristov, stvoritelja. On je ta reč. Zato ga i apostol Jovan naziva reč. Sve je kroz nju postalo. I ništa nije postalo na zemlji što nije došlo kroz reč. Hristos je ta reč. I on je rekao i sve je postao. I sve što raste na zemlji dolazi iz sile njegove reči. Zanimljivo je to što ja sam se borio sa ovim konceptom, a onda uzimam drugi tekst iz Korinćanima, 1. Korinćanima 10, od 1 do 4, gdje apostol Pavle kaže. Znači, neću vam zatajiti, braćo, on kaže, crkvi u Korintu, da naši očevi su svi pod oblakom bili i svi su kroz more prošli i svi se krstiše u oblaku i moru. Znači, istorija izraelskog naroda je slika Božjeg dela spasenja. Bog ih izbavlja bez njihove pomoći. On ih provodi kroz more i kaže, oni su se krstili kroz more. Znači, Božje delo spasenja i njegovo stvaralačko delo, znači, kao što je stvaranje Božje delo koje on učinio bez pomoći čovjeka, tako isto i delo spasenja. Izbavio vas ne što ste bili dobar narod, nego što vas voli milošću svojom, dobrotom svojom
je učinio velike stvari. I oni su trebali da ponavljaju tu priču stalno, da ih podsjeća da njihov život i sve što jesu zavisi i došao je kroz delo stvaralačko i delo spasavanja samoga stvoritelja i spasitelja Isusa Hrista. A sada on kaže ovako. A ovo je sada malo zanimljivije i opet nas upućuje na istu misao. I svi jedno jelo duhovno jedoše. Jedno jelo duhovno. Kako jelo može biti duhovno? Ako dolazi od stvoritelja, ako dolazi od Duha Božjega. I svi jedno piće duhovno piše. I pijahu od duhovne stene koja iđeše za njima. A stena beše Hristos. I možda opet mi se pitamo kako to da su oni pili od stene Hrista. I želimo da razumemo kako su jeli duhovnu hranu. I zanimljivo je to što mi zapažemo opet pismo, jedno inspirisano pismo koje kaže: zapamtite da je reč život. I da je Hristos kao Bog reč života. On je život. Bez njega uopšte nema života. Tako da gdje god da postoji bilo kakav život, bilo gdje, to je dokaz prisustva Boga u Hristu. I upravo zanimljivo je to što pisac nastavlja: odredivši da ljudi žive jedenjem, hranom, i učinivši ih potpuno zavisnim od nasušnog hleba za život. Mi totalno zavisimo od hleba koji dolazi od bilja, od žita, koje je stvoreno Božjom rečju, koje se održava Božjom rečju. Život u svemu se je dolazi od Hrista. On je život svemu. Tako da Bog je time što je učinio da mi zavisimo od jedenja, da zavisimo od hrane koju dobijamo od njega, on nam propoveda evanđelje. I svakom stvorenju evanđelje se propoveda, jer njihov život i hrana sve dolazi od izvora života Hrista samoga. I Bog je stavio pred njih i u njihove ruke put spasenja i život. Zanimljivo, svi ljudi, sva stvorenja, svakoga dana zavise i svoj život nalaze i dobijaju od Hrista. I ono što apostol Pavle upravo i tako kaže, da u njemu živimo, mičemo se i jesmo. Dakle, Hristos održava moj i vaš život. Svojom rečju on održava čitav svemir. Svojim životom u nama on nas održava. Znači, mi smo dobili dar života. Svi ljudi su dobili dar života po milošću Božju. Bez obzira da li ga veruju ili ne, oni imaju fizički život. I jedu hranu koja dolazi od Hrista. Znači, on je stvoritelj i održavalo života. Apostol Pavle kaže, sve je stvoreno kroz njega i za njega. Znači, kada je Bog omogućio da hrana padne sa neba i da ljudi, izraelski narod, zavisi od hleba, on im je propovedao evanđelje, koje je dar Boži. Evanđelje je dobra vest da su svi ljudi dobili život u Hristu i da njegovom smrću na krstu svima je oprošteno, svi su prihvaćeni u njemu. Apostol Pavle, njegovom smrću nam je oprošteno, opravdani smo pred Bogom, pomereni sa Bogom. Ali mnogo više, Pavle kaže, će se spasiti njegovim životom kada verom ga prime. Fizički život je dar Boži svim ljudima. Ali večni život je u Hristu. Je li tako? I to je važno da razumemo. Kako je izraelski narod odgovorio na sve to? Psalmista kaže: kada im je Bog dao kišu sa neba,
kada je Bog učinio, zapovedio oblacima da im da hleb sa neba, oni ipak ne verovaše Bogu i ne uzdaše se u njegovo spasenje. I nastaviše da greše i nisu verovali uprkos čudima koje je Bog činio. Izraelski narod je odgovorio neverovanjem. Nisu primili, nisu priznali, nisu zahvalili Bogu za dar života i za manu, za hleb koji je bilo propovedanje evanđelja da od Boga, od Hrista imate sve na zemlji. Duhovni pisac kaže, Bog im je dao hleb direktno sa neba. I pošto je Hristos, dakle, taj koji je izvor života, da su oni prepoznali taj dar Boži, da su priznali Boga kao stvorioca, kao darodavca života, oni bi, jedući verom, dakle, taj hleb sa neba, također primili dar, duhovni dar, duhovni život Hristov, koji bi je doveo do toga da budu pravedni pred Bogom. Znači, kada ljudi, ja i vi, u hlebu prepoznamo dar Boži, kada izrazimo svoju zahvalnost i cenimo Boži dar, mi izražamo veru u Boga kao darodavca života. I to otvara vrata da Bog nastavlja da nam daje drugi dar svoga života, a to je njegova pravednost, njegova dobrota. I zato posljednja poruka ljudima koja se treba propovijedati u posljednje vrijeme je Hristos naša pravda, Hristos naš život, Hristos naša pravda. Sve je to dar koji nam je dat, koji mi ne zaslužujemo, koji ne možemo zaraditi, ali verom primamo, priznajemo, zahvaljujemo se. Pavle kaže, na svačemu zahvaljujte, jer je sve oko nas dar Boži. Izraelski narod je propustio to da učini. Da su oni prihvatili verom i zahvalili Bogu za taj dar, oni bi živjeli životom vere. A ko živi životom vere, on je pravedan, jer pravednik će živjeti od vere. Deca Izraeljeva su umrli u pustinji jer nisu jeli niti živeli verom. Nisu stigli do obećane zemlje zbog neverstva, zbog neprepoznavanja, zbog nezahvalnosti dara Božjega koji im je dat. Oni su jeli hleb sa neba, a nisu ga cenili da bi dobili punu korist od njega. Znači, to je iskustvo izraelskog naroda. I onda Isus dolazi da izbavi svoj narod od greha njihovih. I on živi kao sin iz Egipta dozvak sina svojega, izraelski narod. A Isus dolazi i on sada živi kao sin koji je dolazi također iz Egipta, koji odlazi u pustinju kao i oni, kome Sotona nudi i kaže, evo imaš moć, ako si sin Boži, napravi sebi hlebove, najedi se. A Isus šta kaže? On ponavlja iste te reči i on živi verom. Kaže, pisano ne živi čovjek od samoga hleba, nego o svakoj reči koja izlazi iz usta Božih. Isus živi potpuno verom. On kaže, moj nebeski otac me voli. On se brine za mene. Iako nisam 40 dana jeo, ja neću uzeti u svoje ruke da se pobrinem za sebe i da učinim bilo šta što je izvan njegove volje, nego ću čekati da me on nahrani na svoj način i u svoje vreme, kada god on to izabere da čini. Isus živi kao izraelski narod. Isus živi kao svako od nas. U potpunom skladu sa Božjom voljom, potpuno zaviseći od nebeskog Oca za sve svoje potrebe, uključujući hleb. I to je primjer vere.
On savršeno živi životom vere za nas. I primajući njega kao taj hleb života, mi dobijamo njegov život kao dar. I nama se uračunava njegova pravednost. Dok mi nastavljamo da naučimo da živimo životom vere, zavisići za sve naše potrebe o Bogu i samo Bogu, i zahvaljujući mi svakog dana kad pojedemo hleb, kad ujutru ustanemo i počnemo da jedemo doručak svoj, sve to mi prepoznajemo kao dar Boži, kao dar Isusov nama i zahvaljujemo. I dok mi to zahvaljujemo, također duhovni život kao dar nam se daje i postajemo pravedni u njemu. Sve u našem životu dolazi kao dar Boži. Svaki dar savršeni i dobri dolazi od Oca. I prepoznajući to i biti svestan svega toga i živeti sa zahvalnošću je život vere. I to omogućuje Bogu da onda ne samo da nam da fizički život, nego nam da i duhovni život. Svoju pravednost i svoju dobrotu, svoju slavu otkriva kroz nas. I to je dar Boži. Svako od nas živi rečju Hristom, koja je ta reč. Kroz njega živimo i mičemo se i jesmo. I naše pitanje danas, u čemu je razlika između vernika, između hrišćanina i svakog drugog čovjeka na zemlji? Razlika je jednostavna. U veri. Pravednik će živjeti od vere. Biblija kaže, veruj u Gospoda Isusa Hrista i bit ćeš spašen. Šta mi treba činiti da se spasi? Veruj u Gospoda Isusa Hrista i spašen se ti i sav dom tvoj. Znači, nema drugog načina. Nema zasluge koju mi možemo učiniti osim da zahvalimo sa srcem punim zahvalnosti i sa puno povjerenja da kažemo, Gospode, hvala ti za dar u Isusu Hristu. Taj neizrecivi dar koji si nam dao u Hristu. Ono što čini razliku između hrišćanina i onoga koji nije, je jednostavno ovo. Razlika je u tome da li mi imamo u sebi Hristov život kao fizički život samo, i to kao što ima svako ljudsko biće, ili on prebiva u našem srcu verom. Znači, naš izbor, naše poštovanje, naša zahvalnost, naše prepoznavanje da je Hristos dar nama dat, taj hleb sa neba, je u stvari ono što nam omogućuje da mi primimo njegov duhovan život, da Duh Sveti u nama prebiva i da stvori u nama novo stvorenje, da postanemo novorođena deca Božja. I to dolazi kroz naše poštovanje, našu zahvalnost, našu veru. Mi omogućujemo Bogu da nam da i taj drugi dar, ne samo fizički život, nego duhovni život, dar spasenja. I sada dolazimo do priče, ove ključne priče, kada Isus hrani 5000 ljudi. I mi znamo tu priču. Isus ide na brod, želi da ode u samoću, ali narod ga sledi, mnoštvo dolazi za njime i on odlučuje da im govori. I leči njihove bolesni. I čini čuda pred njima. I posvećuje svoju pažnju cijeloga dana svim tim ljudima. Ali na kraju dana učenici kažu, šta ćemo s ovim narodom? Gdje ćemo da ih odvedemo? Gladni su. A Isus se okreće Filipu i kaže, pita ga, gdje ćemo kupiti hleba da ovi jedu? A Filip odgovara, 200 groša ili pola godine plate nije dovoljno da omogući da svaki čovjek dobije jedan zalogaj hrane.
A tu se našao Andrija koji kaže, da, ali evo tu je jedan dečko koji ima 5 hlebova i 2 ribe. Ali šta je to na toliki narod? A Isus kaže, posadite ljudi. I oni ga slušaju. Verom učenici rade ono što Isus kaže. Isus uzima tih 5 hlebova, tih 5 pita možda, ječmenih i 2 ribe i on to blagosilja i zahvaljuje nebeskom ocu i daje ljudima, svojim učenicima da dele hranu i oni to čine. I hrana se množi, hleb se množi i ljudi svi jedu i svaku se nasitio dovoljno i ostalo je 12 kotarica za 12 učenika i za sljedeći dan. Bog se brine i za svoje radnike. Znači, Isus se brine i za njih. I onda, odjedanput svi ti ljudi su oduševljeni i vide Isusa kao proroka koji treba da dođe. Koji je trebao da učini ono što je Mojsije obećao. Oni su mislili da je Mojsije to rekao. Kad dođe prorok kao ja, on će vam govoriti. A tradicija je nastala da kada dođe taj prorok kao Mojsije, da će im on ponovo dati hleb sa neba. Da će učiniti da mana padne. I da će to biti pred Pashu. I sada Pasha je tu nekoliko dana i oni svi idu prema Jerusalimu. I zato je mnoštvo ljudi tu. I oni sada vide da sada Isus čini čudo i hrani ih sa hlebom. I oni kažu, evo, to je car koga smo čekali. I oni hoće da ga zacare. I nagovore i učenike. I sada i učenici se slažu s time. Isus odmah zaustavlja sve to, naređuje učenicima da idu u čamac, a on otide u goru sam. Da se moli Bogu, da traži vodstvo. Jer je video da je krenulo u lošem smeru. I ovi ljudi ga traže. I mi nalazimo zanimljiv citat da upravo hranu koju su oni dobili. Mnoštvo je jelo toga dana dar života kroz Hrista. On je taj koji je stvoritelj, koji umnožava hleb i daje im to. Oni su jeli od njega također. Međutim, kako oni odgovaraju? Oni nisu odgovorili verom. Oni su poput Izraelja, oni su jeli hleb sa neba, a nisu ga cenili da bi dobili punu korist od njega. Znači, i narod ovaj je propustio da dobije duhovni blagoslov. Prepoznavši dar Boži, dar života koji dolazi iz Hrista, dar života stvoritelja i spasitelja, umjesto da cene njega i da prime njegov dar, koji i doveo do toga da prime duhovni blagoslov, oni traže da ga zacere, da bi dobili taj hleb opet. I oni dolaze sljedeći dan i traže Isusa. Opet su ga našli preko obale, a Isus odgovara, zaista vam kažem, ne tražite vi mene, nego zato što ste jeli hleba i nasitili se. Oni kažu, pa da, tačno. A Isus kaže, starajte se za jelo koje prolazi. Nemojte brinuti za ovo fizičko hranu i za hleb, nego za jelo koje ostaje za večni život, koji će vam dati Sin čovečiji, jer ovoga potvrdi Otac Bog. Znači, Isus želi da im ukaže da oni treba da usmere pažnju na njega kao izvor života, na ono što će im on dati, na ono što je došao da im da, večno spasenje. Isus kaže, jer je hleb Boži onaj koji silazi sa neba i daje život svetu. Znači, on im ukazuje na sebe kao hleb života. A oni mu rekoše, Gospode, daj nam taj hleb, da ne moramo više da brinemo. Oni očekuju i žele da on nastavi da im da manu sa neba, da ih hrani. Oni su zamislili, kao izraelski narod, da će im on davati hleb stalno. Kada dođe Mesija, prorok, on će ih hraniti. A Isus šta kaže? Isus im reče, ja sam hleb života. Koji meni dolazi, neće ogladneti. I koji mene veruje, neće nikad ožedneti. Hleb sa neba, hleb života je osoba, to je Isus Hristos. On je nama sve. Fizički život je dar njegov. Hrana koju jedemo je dar Boži.
Sve što dobijemo je dar kroz njega. Isus je hleb života. Isus nastavlja. I ove su ključne reči koje su učinile da ljudi odlaze. Kaže, zaista vam kažem, Isus njima kaže, ako ne jedete telo Sina čovečega i ne pijete njegovu krv, nećete imati života u sebi. Nema u vama života. Ako ne jedete moje telo. Od tada mnogi od učenika njegovih otidoše i više ne iđehu sa njime. Od tada, ne samo da je mnoštvo se izgubilo, nego 70 njegovih učenika, sledbenika, više nije išlo za Isusom. Ovo je teška beseda, ko će je primiti? Nisu bili spremni da jedu telo Hristovo. A Isus kaže učenicima, da nećete i vi da odete. A Petar kaže, Gospode, kome ćemo ići? Ti imaš reči večnoga života. I mi smo danas ovdje. I mi shvatamo da reč Božja je nama život. I mi bi želi da znamo kako da jedemo telo Hristovo. Kako da jedemo taj hleb života. Jer je teška beseda. Isus se nije ustručavao da im otvoreno kaže, ako ne jedete moje telo i ne pijete moju krv, nećete imati život. U čežnji vekova mi dobijamo odgovor kako da jedemo telo Hristovo. Kada Isus dao svoje telo na krstu, on je postao hleb života za svakog grešnika koji ga verom prima. Kada je Hristos umro na krstu, kada se njegovo telo slomilo, kada je dao sebe, on je postao hleb, izvor života za svakog grešnika koji ga prima. Kako jedemo Hristovo telo kada primamo njega kao ličnog spasitelja? Jesti Hristovo telo i piti njegovu krv, znači primiti ga kao ličnog spasitelja, verujući da njegovom smrću na krstu nam je oprošteno i da smo u njemu savršeni. I samo u njemu. Kada dodajemo svoju zaslugu ili svoja dela, mi ne propovedamo evanđelje, 100% evanđelje, da je dar života u Hristu, njegovoj smrti na krstu, kao i njegovom životu koji nam je dat. I zato ne samo da prepoznajemo i zahvaljujemo se za njegovu smrt, nego se da želimo Hrista u svoj život. Mi ga primamo kao život. Dakle, primamo Hrista kao svog spasitelja. To je način na koji jedemo Hristovo telo. Znači, najvažnija navika da svakoga dana i sa kada jedemo i naš hleb nasušni ili kada počinjemo dan, mi dođemo u podnožje krsta i kažemo, Gospode, hvala ti za dar večnog života, za spasenje u Hristu. I to je život vere. Mi ulazimo, kaže jedan pisac, u spasenje, u Božju blagodat, kada prepoznamo i zahvalimo za dar spasenja u Isusu Hristu, za život, za to što smo opravdani kroz njegovu smrt, pomireni sa Bogom. A drugo, način na koji mi jedemo Hrista je gledajući njegovu ljubav. Gledajući njegovu ljubav, zadržavajući se na njoj, pijući je. Čežnja veko nam kaže, mi postajemo učesnici njegove prirode. Ono što je hrana telu, Hristos mora biti duši. Gledajući i razmislujući o njemu, upijajući ga, primajući ga, mi primamo njegov život, njegov karakter, njegovu pravednost. I zato apostol Pavel kaže, mi koji gledamo slavu Gospodnju, preobražavamo se u to isto obličje. Gledanje je drugi način na koji mi primamo život, hleb života Isusa Hrista. I konačno, treći način na koji mi jedemo telo Hristovo, kada primamo njegovu reč, kada se hranimo rečju Božjom. Isus im kaže na kraju svoga izlaganja, kada kaže kako možemo da jedemo tebe i tvoje telo. A on im kaže, duh je ono što oživljava, telo ne pomaže ništa, reči koje vam rekao,
duhstvu i životu. Znači, reč koju ja vama govorim, ona je život, ona je spasenje. Kogod sluša moje reči i veruje onoga koji me je poslao, ima život i ne dolazi na sud. Znači, mi jedemo Hristovo telo i njegovu krv, primamo ga kao spasitelja, gledamo njegovu ljubav i onda primamo njegovu reč svaki dan. Primajući njegovu reč, mi primamo život i spasenje. Mi postajemo, stapamo se sa Isusom, on postaje deo našeg života kroz svoju reč. Da li svakoga dana sa obrokom koji dobijaš fizičku hranu od njega, da li uzimaš i duhovnu hranu? Da li jedeš Hrista dok jedeš njegovu reč, dok primaš njegovu reč, dok razmišljaš o njegove reči, ona postaje deo tebe i deo svakog tvog organa, postaje život unutra. Isusov život je u tim rečima. Mi možemo dobiti Isusa, hleb sa neba, hraneći se njegovim rečima. Možemo ih učiniti deo sebe, učiniti da te reči postaju deo našeg života. Dok čitamo i dok verujemo da nam sam Bog, nebeski Otac, govori kroz njih. I dok volimo tu reč i verujemo tu reč, Isus dolazi sa njima u naša srca i on živi u nama. I on postaje izvor večnog spasenja u nama. Ne možemo zaslužiti, ali možemo ceniti, primiti, zahvaliti se. Kao izraelski narod mi smo pozvali da cenimo, prepoznamo, zahvalimo se i da očekujemo i tražimo da on bude naš život. Kako fizički, tako i duhovni. Isusa jedemo primajući njega kao ličnog spasitelja, gledanjem njegove ljubavi i hraneći se rečju Božjom. Nemojte zaboraviti. Svaki dan hvala ti, Gospode, za spasenje u Hristu. Gospode, pomozi mi da, čitajući tvoju reč, ja vidim tebe, razmišljam o temi, da gledam tvoju slavu i ljubav. I onda, neka tvoja reč koju danas primam, bude u meni izvor života. Neka mi donese Isusov život i neka bude hrana od koje živim svakoga dana. Duh proroštva kaže, ja volim ovaj citat, Hristovoj smrti dugujemo čak i svoj ovozemaljski život. Ona to ponavlja. Hleb koji jedemo, otkupljen je njegovom složenim telom. Dakle, hleb koji dobijamo, otkupljen je Hristovim telom. Voda koju pijemo, kupljena je prolivenom krvlju Hrista. Nikada niko, svet ili grešan, ne uzimaj svoju svakodnevnu hranu da se ne hrani Hristovim telom i krvlju. Ovo je zanimljivo, simbolički u svakom slučaju, ali niko na ovome svetu ne uzima svoju hranu, a da nije dar Hristove žrtve na krstu. Sve je dar od njega. U svaki hleb utisnut je Golgotski krst. I zato kad uzemo hleb, kad svaka tri mjeseca uzemo taj hleb, a pogotovo svakoga dana, recimo Bogu hvala za žrtvu spasenja, za prolivenu krv, jer zahvaljujući tome mi imamo život, imamo hleb, a također imamo Hristovu pravdu koja nam omogućuje da možemo stajati u Božjoj prisutnosti kada On bude došao. Sve je dar života. Hvala Bogu na tom neizrecivom daru. Medicinska sestra u Prvom svjetskom ratu je pomagala i lečila vojnika. Danima se brinula za njega. Jednoga dana ona se otvorila i rekla mu je kako je njena porodica stradala, kako su turski vojnici došli u Armeniju, odakle ona, i ubili su čitavu njenu porodicu i oca odveli i izgubila je svoje drage. Ovaj čovjek je gledao sa zapanjenim očima i sa panikom u svome srcu, a onda priznao, ja sam bio taj vojnik koji je tvoju porodicu odveo i koji ih je streljao. Ja sam odgovoran za njihovu smrt. U tom trenutku osjetila je svu bol i tugu i gnjev koji čovjek može iskusiti kada vidi zlotvora, nekoga koji je nanao takvu strašnu
smrt njenoj porodici. Ali tada se setila svoje majke, koja je uvek učila i rekla je ovako: majka me moja učila da Hristos je rekao da trebamo da oproštimo našim neprijateljima. Radi njega ja opraštam tebi, rekla je. Bilo je teško da to kaže, ali u svom srcu imala je tu istinu, znala je za spasenje u Hristu i za dar Boži i za poziv da ona pokaže tu ljubav i prema neprijateljima. Ovaj čovjek je bio pogođen, ali nekoliko dana kasnije rekao je: tvoj Hristos je zaista veliki. On je zaista hleb života. Njegove reči, njegovo učenje zaista živi u tvom srcu, jer ja ih vidim u tvom životu. Ovaj čovjek kaže: Isusov život, Isusove reči zaista žive u tebi i ja ih vidim u tvom životu. Primanjem Hristove reči, primanjem Hristovog života, mi ne možemo ostati isti. Mi postajemo, dakle, taj hleb života za druge. Hristos kroz nas hrani druge ljude. Život njegov kroz nas donosi blagoslov ljudima oko nas. Danas Isus kaže meni i tebi: ja sam hleb života, koji meni dolazi neće ogladneti i koji mene veruje neće nikad ožedneti. Reći koje vam rekao, koje vam govorim, duh su i život su. Zato uzmite i jedite. Svaki dan. Okusite i vidite kako je dobar Gospod. Blago onome koji se u njega uzda. Amin. Amin.